Naš naredni gost, gospodin Duško Vukajlović, glavni urednik lista Alo. Da vidimo šta nam... Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Da vidimo šta nam danas pišu ne samo naslovne strane, nego šta je to što je aktuelno. Evo, na naslovnoj strani malo sporta. Dirljiva ispovest Novaka Đokovića. Jelena je sačuvala našu vezu. Ali prvo, super nova. Sve naslovne strane svih listova i Alo i Novosti i Kurir su u znaku... Evo, pokazujem. Da, jutro kad dođu ljudi na kiosk, sve se oni ne znaju šta je to super novo. Koji je, da, evo, piše ovako. To je novi kablovski brend Telekoma Srbije u borbi za nove pretplatnike. Od svih akvizicija kupljenih raznih kablovskih operatera, sad se pravi jedan... Da, od tri velike kablovskih operatera napravili su jedan. Jedan, i on, i on je dobio brend Supernova, gdje će biti na stotine kanala i to će biti način na koji će Telekom da se bori sa konkurencijom i Vlada Lučić i Peđa Ćulibrk očigledno su vidjeli. Oni su se borili sa velikim sistemima i u Bosni i u Crnoj Gori, uspeli su da se izbore sa Deutsche Telekomom i očigledno da oni spremaju Telekom za novo doba, za jednu tržišnu utakmicu. Apsolutno, pa evo, mi smo bili i zajedno na promociji tog novog brenda pre neko veče i moram da priznam da zaista spektakularno izgledalo i verujem, pogotovo gospodin Ćulibrk jeste napravio veliki uspeh u Bosni i uspeo da nametne MTL, odnosno tamošnji MTS kao vodećeg provajdera i ne samo u Republici Srpskoj gde je bilo, ajde da kažem, i očekivano gde postoji ta neka emotivna veza prema Srbiji, nego i u dobrom delu federacije ljudi koriste upravo i u muslimanskom i u hrvatskom MTL mrežu, zahvaljujući pre svega dobroj poslovnoj politici. Mislim da je ovde teško bilo im se boriti sa velikom privatnom stranom kompanijom, ali... njihovo vreme čini mi se tek dolazi. Mada ono što je meni bilo zanimljivo, to veče na promocije o Supernove, bilo je mnogo zvezda, glumaca koji promovišu taj kanal, ali najveća zvezda je bio Milomir Marić, sudeći po kamerama koje su snimale, fotoaparatima, onako nekako je... Nemoj bre, to je tajna bre, to nemoj slučajno. Ne prijavljuje ništa. Sutra ćemo tek da otkrijemo jednu tajnu o tebi, ali ne znam da li da sad kažemo čemu se radi ili da ostavim na naslovno jalo. Možda bolje da te držim malo na izvesnosti. Reći slovo, znači, nemam pojma. Pa nemam, prate me u stopu, tako da... A suda, suda, svi vas prate, ne znam u čemu se zove. Ja ne znam, poda sam neki... Niste da krijete ko zna šta. Imate informacije više nego... Evo, danas u Alo novinama velike tema razotkrivene najveće tajne bije, CIA, FSB-a, velika špijunska afera, onda druga isto špijunska priča o Čabaderu, onom plaćenom ubici. Evo, nije samo ubio za naše mafijaše, nego i za strane službe. Jeste, i tu je sad zanimljivo. Mi smo očekivali kada je on uhapšen onako u Češkoj. Svi ga znamo po onom ubistvu na Banovom brdu. Jeste, gdje smo cijela Srbija vidjela te snimke kada on onako priđe, puca u čoveka. I mislili smo to je to. Sad će Češka da ga izruči i da mu sudimo. Međutim, ajde, potražuju ga još nekoliko zemalja zbog ubistava, ali se čini da sad Česi pregovaraju prema saznanjima Alo i sa Nemcima i sa Britancima. Ko zna za koga je sve ubio? Evo, recimo, on je... Ubio je za pare, a angažovali su ga razni... Do pre godinu, dve, nalazio se u zatvoru 12 godina Sremska Mitrovica. I on je slobodno izlazio iz zatvora i ubio ljude. Tako je ubio Nenada Opačića s kojim se posvađa u zatvoru. Rekao, ubit ću te. Ovaj je otišao na vikend, Nenad Opačić, i on je ubio i njega i njegovu ženu koja je rođena sestra Marijane Materus. Bez imalo kajanja, bez imalo... To radi profesionalno. Ali sada se javlja da kažemo i da je bilo na ličnoj osnovi, ali sve ostalo... Ali on je bio strah i trepet u Mitrovici. I očigledno da je nekom odgovaralo, posle je upravnik smenjen zbog tog ubistva, ali... Neko je odredio da on može izlaziti, ubija koga hoće, putuje po inostranstvu i vrati se u zatvor. Ali kaže da ovo njegovo hapšenje će otvoriti Pandorinu kutiju ako se otkrije da su ga angažovale i obaveštene službe. Dakle, nije... Očigledno da je bio renta ubica. Renta ubica, iznajmljivali su ga najveće službe. Renta ubica, da. I nije on tražio klijenta, nego su oni tražili njega, tako da bi on mogao mnogo toga da kaže ako odluči da propela. Mi smo već govorili o tome koje je njegov interes da kaže, da li mi rekao. Mene, ali kažu da ga sad traže razne i da ga na bilo koji način ubede da ne priča, odnosno čak postoje i opasnosti da ga neko ubije u zatvoru u Češkoj ili ako ga budu vozili na suđenje, jer čovjek suviše zna i
radio je ne samo... Mnogi su umešani. Ne samo za naše kriminalce ili kriminalce iz regiona, nego evo, po našim saznanjima i dve velike službe sa zapada. Evo, dirljiva ispovest Novaka Đokovića. Jelena je sačuvala našu vezu. Zahvalan sam supruzi na svemu što je uradila. Evo i mi smo ovdje imali razne komentare. Dolazili su samozvani pravi eksperti za tenis. Govorili su da je Jelena kriva za sve. Da je ona nova prokleta Jerina, da mu ne da da jede, da mu ne da meso. A on je priznao u ovoj ispovesti da ga je ona naučila i... Kako kaže, naučila ga kako da prevaziđe stres. Odnosno, krenula ga jogi, kaže da ona dok je studirala, bila je pod velikim stresom, onda je otkrila jogu, otkrila je tu vegansku ishranu, pa je onda prenela to polako na njega. E sad, priča, oni se znaju, od 18. godine su u vezi. Pre toga su 5 godina se znali, nisu bili parali, su se družili. Tako da su više dugo su zajedno prošli skroz razna iskušenja, ali kaže Novak, zahvaljujući njoj, on i dalje... Očigledno da ih je upoznao Trojicki. Postoje neka priča, jer je on najveći šarmer među teniserima. Tako da, ali ona je promijenila njegov život. Ona mu je govorila da nije dovoljno što je najbolji igrač na svetu, mora da nađe i smisao života, sve nešto. I on se vratio bolji nego što je bio. Jeste, iako smo svi mislili da je pao. Da je otpisan i svi su ga otpisivali. I Jelena je triumfovala i u odnosu sa njegovom porodicom ona se osjeća kao pobednica, jer je ona inicirala taj zao. I ona je da njegove porodice, možda i najvažnije. Ne, nego sa roditeljima. Tu je bio veliki sukob oko toga. I sa ocem i majkom i sa njom. Ali ona evo i danas ponavlja ovo ispovesti, kaže ništa nije nemoguće uz Jelenu, sve je moguće kad je ona tu s njom. Vidi se zaista... Dobio je decu, dvoje dece, to je jedna porodica. On je počeo da razmišlja o tome. Znači, ceo život njegov je bio usmeren na tenis. Sad je Jelena mu otvara i neke druge poglede na život. Ali za razliku od većini sportista koji su samo mislili na karijeru, on je u suštini vrlo na vreme zasnovao i porodicu i shvatio da je to baza njegovog uspeha i to se pokazuje. Vi nemate nešto o Sofiji Milošević. Ona je spremna za novu to. Sofijom, ali evo kad smo kod porodice i porodice, mi pratimo u korak. Moram samo još jednu zanimljivu stvar. Danas u Alo novinama verovatno će zanimati sve roditelje, a to je priča, pošto je sad se bliži kraj godine, bežanje sa časova. Da, pročitala sam. Evo, više od dve. Čitaj. I mislim da mnogi roditelji ne znaju da će da robijaju zbog dece koja beže sa časova. E, pa nije moguće da je dotle došlo. Evo, priča nam predsjednik... Ovako je tebi, još deca nisu pošli u školu. Nego je to sad sve zavisi od direktora. Znači, direktori moraju da podnesu prijavu. Evo, đaci pobegnu i sa 200 časova godišnje. Loše društvo, dosada, neuklapanje u kolektiv, pubertetski problemi poput nezadovoljstva fizičkim izgledom, kao i kalkulisanje zbog viših ocena, samo su neki od razloga zbog kojih đaci beže iz škole. Ali to je bilo otkad je sve taj vek. Uvek smo mi bežali, ali nije bilo ovakvih sankcija. Zanimljivo ono što pričaju, kaže da beže čak i devojčice zbog toga što misle da to daje, nisu lepe. Dođu, pogledaju se, gledalo, kažu je danas nisam dovoljno lepa i ne dođu u školu. Ali sad već problem je za roditelje, da li znaju kakve su kazne. Nema još mnogo prijava, mislim da ima samo oko 25 do sad je bilo u Beogradu. Sad čekajte, imamo koje su kazne. Ako ne plate novčanu kaznu koju im izrekao sudije za prekršaje, roditelji mogu biti sankcionisani na ovaj način. Kazna zatvora po principu 1000 dinara dan zatvora, rad u javnom interesu po principu 1000 dinara, 8 sati rada ili naplata prinudnim putem skidanjem od plate ili penzije. Ja se izvinjam, kad tvoje deca pa neće još, ali ovo je zvrlo... Znači, računajte onako da vam... Ti moraš spremiti neke pare kad ti deca krenu u školu. Ili ću ja da vas izveštavam iz društveno korisnog grada, negdje ću čistim ulici, uključivaću se u jutarnji program. Pa mora, to nije loše. Ako se to računa. Pa čak i ovi gootočani, eto, pravili su puteve. Kaže, računa se. Pakovali cigare koje Tito švercovo, drogu. Pravili se društveno korisno. Možda bi trebalo i decu malo angažovati da i oni rade, ne samo roditelji. Ali ne, mora svi da rade. Posle koliko izostanaka slede neka... Ne, deca koja pobegnu iz škole ima da čiste dvorište. Sva deca koja imaju više od 25 ili više neopravdanih. I direktor je dužan da podnese, da pozove roditelja, da razgovara s njima. Ako tu nema odgovora, podnose i prijavu. I primenjuju se te kazne
To je na osnovu zakona, osnovna sistema obrazovanja i vaspitanja. Mislim da je do sad podneto, rekao sam opet 25, ne 25, nego 57 prekršajnih postupaka. Izrečene su novčane kazne, za sad najmanje, minimalno po 5.000 dinara. Ali svakako, znači, roditelji mogu da očekuju ili da nateraju dete da ide u školu, ili da lažu pa da mu pravdaju časove. Ili da roditelji završi u zatvoru, ne razumem. Dobro, plate kaznu ako nemaju novca da plate dobro, kaznu. Dobro, ne idu u zatvoru, zašto ne krivi su za dete. Na dobrovoljni rad. E sad, zanimljivo je i ta opravdanja za 100 dinara se prodaju, kaže, naš sagovornik u dvorištima, škola. Svako dete može da kupi drogu, lekarsko opravdanje. Opravdanje može šta god, diplome, tako šta će im i škola. Ali zaista vrlo zanimljivo. Dakle, sad će doći trenutak kako stvari stoje, da će roditelji učiti za svoju decu. A evo ide kraj godine, čekaj, lepo vreme, sad će deca masovno da beže. Mogu i roditelji da odgovaraju na časovima, na ispitivanju za svoju decu. Roditelji su spremni čak i da uče, da im pišu domaće zadatke. Sve. Mnogima. Sve. Ja kad slušam neke kolege, kao pa ja nisam sinoć umorio sam. Kaži, imamo domaći. Radili smo domaći iz matematike, pa smo sastavi srpskog, pa čitao sam, ne znam, odlovi rano lete. Više roditelji su zainteresovani za školu nego đaci. To je strašno. Pa jesu. Dobro, roditelji pre svega, ja gledam kao roditelj, ne možemo sad tražiti od dece da oni ispune, a većina roditelja to traži, da ispune nešto od onoga što oni nisu uradili u svom životu, nisu bili, ne znam, zadovoljni nečim. I onda kao, ajde sad ti budi bolji đak od mene, ili moraš da imaš sve petice, ili moraš... Dobro, to su neke ambicije preko dece, ali kad gledamo osnovno školovanje, da li je to baš tako? Pa ovo je osnovno školovanje, dakle osnovno neko obrazovanje, govorimo do srednje škole, posle fakultet kako hoće, završio si svoje, ali stvari su se pričom promenili. Evo sa Sofijom. Ja pratim Sofiju Milošiću svaki korak, onda sam neki fudbaler. Šta je bilo danas s njom? Šta bi bilo da ste fudbaler? Evo, ja sam branio njenu čast u nekim tabloidima, odvratim sve. Šta kaže? Napali da je iznajmio za noć, za 2000. Ja nisam mogao... Ja sam ovdje doveo Sofiju i znajmio da je to neki neprijatelj njen objavio, neki ostavljeni muškarac. Trebalo je da ona i Adem Ljajić budu kao Bekamovi kod nas. Ona njega naučila da se ponaša, modernu garderobu da nosi, nosio 3/4. On je prvi fudbaler koji je nosio 3/4 pantalone. Ali evo, ona kaže da je sada prebolela Ljajić i je spremna za novu ljubav. Dobro, jeste spremna, evo, zato je besna i Karleuša. Ona je, se viđa, vjerojatno teši Duška Tošića. A mislite da je to u pitanju? E sad, tu je velika konkurencija jer se javlja još jedna pevačica, još popularnija od Karleuše. I ona hoće Duška Tošića. Koja se? Ima jedna koja je popularnija. E sad, hoće ona Duška Tošića, on ima platu preko 100.000 evra mesečno. Čovjek je dobro držeći i šteta je da to propada. Oni ne znaju ti fudbaleri s parama. Oni samo s loptom. Nađe se neki stručnjak. I treba neko to da vodi, da mu otvori oči. Onda se nađe pevačica koja zna. A pevačica ili Sofija Milošević koja... Je li imate vi ove informacije što Marić govori? Ne, evo sad ovo moram da... Ekskluziva. Nekako me veoma kopka koje pada mi na pamet jedna pevačica, ali... Ne, ne, ne može. To je ona nešto preko Pixijeve žene radila. To je jedna velika operacija. Sad vi naivni tabloidi. Oni misle ono što su objavljivali, da je to njihovo otkriće. Su bre ozbiljne žene napravile tu operaciju. Ali pogledajte šta se desilo. Kako odvojiti Duška Tošića od Jelene da bi ušla jedna još slavnija. Pogledajte vi šta ne znate kako se to radi. Šta se dešava zbog jednog fudbalerom Vranješom? Evo, Vranješ uhapšen. Evo, ovdje će doći njegova žena. Ja sam upoznao njegovog tasta koji mi je osvetlio celu tu priču. Dugo smo razgovarali. I treba da vidimo šta je to bilo. On ima 65.000 evra platu. Mesečno. Marić, manje od Duška. Pogledajte vi šta se može desiti zbog jednog pornofilma. Džeko ima 200. Šta mi da očekujemo sada posle ovog rata? Zbog jednog pornofilma je Hillary poslala bombe na Srbiju. A dobro, pošli ovi pornofilma, ovi pevačica, dobro nas neko nije bombardovao. Ja to više ne znam. Ja vam kažem, ovo više nije sigurno. Ovo je sada... Opasna zona.
Ne znam, očekujem sad ponovo neki film da se pojavi, da malo skrene pažnju sa... Čekaj, šta da... Evo i vi ste nekako ovdje angažovali ovo dvoje koji su skrenuli pažnju sa nekih svih bitnih tema. Ima ih, ima ih i kod vas. I sad mene napadaju ovdje svi ljudi šta dajem izjave, ne znam, pedofilija. Ja samo pozdravim nek se deca vole. Deca nek se vole, pa da. Mladi u duši. Pa dobro, i ovaj gospodin, on je malo podetinio, pa nek se vole. Deca, šta ti misliš? Pa šta da mislim, nema šta da mislim. Evo mi vidimo, valjda to naši gledalci vide i... Pokaži, pokaži. Evo, kaže samo, šta je... Aha, ovo je inače, danas im da je 1. april, sad sam pročitala šta vam je vest, izvinjavam se, morala sam da... Napravljene su, dakle, kaže, povodom 1. aprila pozvali smo popularne pevače i saopštavali im izmišljene vesti koje se odnose na njih. Šta je bilo najzanimljivije? Najzanimljivija mi je bila Maja Nikolić, ali ne zbog šale, nego zbog toga, zbog njenog odgovora na šalu. Odgovor je bio, ja sam inteligentna, sa mnom nema šale, znam da me... Jer svi drugi su naseli, šta god smo im rekli, bilo je, evo, ne znam, od Tine Ivanović... Čekaj, Saša Popović je nasel. Đorđe David, pa ne znam, Vera Ojdanić, Vera Matović, koja je poverovala da će biti počasni član Narodnog muzeja i slično. Čitaj, Katarina, stavi. Matović slovi za najvećeg kolekcionara umetničkih slika na našoj estradi, te smo je pozvali, saopštili da je Narodni muzej Srbije rešio da je proglasi za počasnog člana. Osim toga, Veri smo rekli da se iz muzeja nadaju da će ona ustupiti muzeju svoje umetničke slike na određeno vreme, kako bi bile predstavljene javnosti. Postoje ljudi koji imaju mnogo više umetničkih dela od nas, ali mi se nikada nismo puvali šta sve imamo. Moji suprug i ja jednostavno volimo da imamo slike na zidovima. Ljudi kao da to ne mogu da razumeju. Ne shvataju da smo mi umetničke duše i da imamo smisla za lepo. Verujem u ljude. Da, velika izjava. Ona rekla da je upravo ljubav umetnosti motivisala ljude koji vode Narodni muzej da im dodale titulu počasnog člana. Pa dobro, da je neke pravde, to bi zaista bilo, to ne bi bila šala. To bi zaista bila istina, jer Vera Matović ima neke... Ali to bi sigurno bila jedna od posećenijih izložbi, recimo, evo, dođite u Narodni muzej i pogledajte kolekciju Vera Matović. U svetu razni tajkuni, biznismeni poklanju Narodni muzej. Kod sveta i tajkuna, ne znam, videli ste vest, a nije prvoaprilska šala iz Amerike, El Chapo, čuveni narkobos, je plasirao svoj modni brend, kolekciju, koja je krenula sad možda i kod nas... krenu nešto slično. Ne znam koja bi samo bila najpopularnija. Da je taj narko diler ušao u ozbiljne poslove u IT sektoru. Što se on sad zarađuje više nego što je zarađivao dok se bavio... I da je više para zarađuje od IT igrica, video igrica, nego od droge. Samo ko bi kod nas mogao nešto tako da pokrene? Ja očekujem da se modernizuju ovi kriminalci. Ovdje će s potpisom jednog od najvećih krimčara, droge, svih krimena. Evo, ja se sjećam kada je počela afera Šarić. Širom Meksika. Sreo sam na promociji neke knjige najbogatije čovjeka u Srbiji tog doba. I on je rekao, propali smo, gotovo je. Ovo su poslednje sveže pare koje su ušle u Srbiju. Niko neće da investira u Srbiju. On je govorio o Šarićima, kao najvišim investitorima. Pa nisu bili. Pa jesu bili. Samo, nažalost, zatvarali su pola tih firmi i otišlo u stečaj. Neki su im pokupili kola, stanove, šta sve ne, uništili. Propade to sve. Da, ali su stvarno bili najviši investitori u Srbiji. To će tek da se otkrije. Jugu Srbije i po severu. Ne, tek će se otkriti ko je bio iza njihovog rušenja, kome su oni smetali. Oni u Srbiji nisu imali... ni saobraćaj, ni prekršaj, ni pogrešno parkiranje. I u svađi Koštunice i Tadića, Koštunica je branio Šarića, napadao ih je Tadić. Koštunica mu je rekao, ako su oni nešto krivi Amerikanci, neka i vate, nekih jure, mišći, ti nemamo ništa. Ovdje nikakve prekršaje ne pravi. Ali mnogo je, tu opet sve se vrti oko novca. Mi smo u Alo Novinu napisali upravo to spornih 11 miliona dolara koje su nestale samo iz jedne firme koju je Šarić privatizovao, odnosno imao je neke potraživanja prema, kupio je firmu koja je imala potraživanja prema slovenačkom Slovenija Lesu, bilo je 11 miliona dolara i te pare je Slovenija uplatila, ali kome, tad su pregovarali neki ljudi koji su tad bili na vlasti sa Slovencima. Niko ne zna gdje je završilo. Samo tih 11 miliona. Ko zna koliko još sličnog novca je završilo. Možda zato nekom ti investitori nisu odgovarali. Dok su pare bile kod Šarića, one su bile za investicije u Srbiji.
A kad je država to uzela, mi ne znamo gdje su završile te pare. Možda negdje po Beogradu u nekim zgradama koje se grade. Ima. Razni ljudi, razni ministri imaju ozbiljne zgrade u Beogradu. E sad, da su to od plate ili od rasturanja Savićeva. Imali su svi velike plate, 1000 evra, sa platom od 1000 evra su podigli na Vračaru solitera. Može 4-5 spratova se kupiti sa 1000 evra. Sigurno, da. Može, zašto? Vi danas pišete što je također važno za sve naše sugrađane, od danas velike promjene u saobraćaju, informacije, trolejbuske linije koje se menjaju. Zašto je zatvoren Crni Vrh? Da, to sad počinju rekonstrukcije radova, je li tako? Koleginice, ne može, već juče polako krenulo zatvaranje saobraćaja, znači, evo i za one koji nas gledaju iz Beograda i one koji nisu, pošto većina Srbije dolazi u Beograd raznim poslom, da znaju više nema prolaska preko Trga Republike, možete do Terazija pa da se okrenete, bit će narednih dana velike gužvi, tako da... Koliko će to trajati? Koliko će biti upravo zatvoren taj centralni deo koji je zaista jedan čvor koji će praviti velike... Zastoje, ja mislim da neće pre jesen, ako ne i pre kraja godine, tako da vidjet ćemo. Možda završi se i pre, ali s obzirom kako kod nas traju radovi, vidjet ćemo, ali bitno je da se to sve sredi. Odmah vest, pored, biciklisti otvorili novu sezonu. Dakle, najsigurnije je ići biciklom. Svi na bicikle. Ko neće bicikle, evo vidim juče po Beogradu, krenuli su sad i ovi električni bicikli kineski da se prodaju. Veoma povoljno, veoma jeftino, tako da možda i bolje. Možete da prođete svuda s njima, nema problema ni sa parkiranjem u Beogradu. Čekaj, dozvoljeno s tim biciklom preko Trga Republike, iako je zatvoren? Po trotoaru, pa malo okolo, na okolo svuda može. Dobro pa. Dakle, to će biti... Ne, ja kao novinar pešak, za mene nema granice. Najveći problem su sve koji se voze trolejbusima u centar grada, znači da znaju od 21, 22, 29, sve se to skraćuje do Trga Republike, 21 isto, ne do Trga Republike, do Slavije, pardon. Znači, ništa ne ide prema trgu. Ovi koji idu 26. onda znaju da opet neće moći tuda da prođu. 27. pola Beograda će nekim novim... Pa i lepo je vreme, sad možemo svi polako peši. Treba, to je zanimljiv period. Lekari preporučuju to. Ako ništa drugo. I evo da se dotaknemo malo sporta. Kako? Sava tek došao, a vi kaže Savo odlazi. Čekaj, pa čekaj, on je došao. On je tek otišao u Kruševac, debi... Izgubio, šta je, 0-1, nije to neki veliki rezultat. Znao je Partizan da izgubio sa mnogo većim rezultatom. Pa šta je uspio da trenira sa njima? Nije ništa ni uspio da pred 3 dana je ostavljeno. Treba dati Savi šansu, naravno, neki svoj. Ne, ako budete nastavili ovo da skandirate protiv Save, odlazi to, on će čovjek se vrati u pozorište. Odakle su ga i uzeli? Ja nikad ne bih rekao da ode, ja kao navijač Zvezde se veoma radujem svakom Savinom uspehu i neuspehu, moram da priznam. Ali zaista šalu na stranu, smatram Savu. Ali kaže s Miloševićem na klupi u Kruševcu, Partizan vezao četvrti poraz, a Grobar je odmah terali novog trenera, ali taj novi trener ništa nije stigao ni da uradi. Koliko je potrebno vremena sada da on ubaci svoje taktike? Pošto je se bavio do sad podružno, on ne zna koji igraju futbaleri u Partizan. On misli da ni glume. Glume poraz. On malo, znaš, on ne zna da su to futbaleri. On misli da je to neka prestava. Da to nije važno pobediti. Ali važno je da on to dobro izrežira i sve će da dođe na svoje mjesto. Ali ne smijem više protiv Partizana da govorim. Ništa. Jer su me napali u nekim važnim društvima da širim mržnju prema Partizanu, da me Crvena zvezda angažovala. Ne, Partizan sad sa ovih koliko minus 27 u odnosu na Zvezdu, znači nema šanse da stigne... Ove sezone, a do godine vidjeti. Čović im je dao da pobede jedan put ovako čisto radi da se osjete sigurni, pa makar u košarci pre nego što Zvezda krene dalje. I evo za 14, to je za 13 dana, 14. aprila, veliki beogradski maraton. Kažu prognoze da maratonac koji donosi lepo vreme, to je Stoje Nedeljko Todorović, koji već 30 godina ne propušta ovaj maraton, i on kaže da će šta. Metrologa. A u stvari, u ovom periodu ga znamo i kao maratonca. Jeste čovjek koji trči i koji kaže da bit će lepo vreme, svi na ulice, svi da krenemo. Ali već je bio maraton na ulicama Jagodine, 2000 ljudi je trčio. Jeste, to je, da kažemo, kao neke pripreme. Jagodinski maraton. Ne znam samo da li strčali tamo po Zološkom vrtu ili... Pa ova slika ne zna, po ulicama grada, tako je, preko 800 profesionalnih trkača, među kojima su atleti. I ne samo, naravno, iz Jagodine, nego iz cijele Srbije. Tako je, iz 7 evropskih zemalja. Bio i mini maraton pre ovog, da kažem, zvaničnog, da su trčali
klinci iz preškolskih ustanova i mislim da je to bilo možda malo i zanimljivije za gledanje nego sam ovaj maraton odraslih. Sigurno je bilo veselo, ali evo, za nekoliko dobro, dana i u Beogradu stoje... 14. aprila, samo ako 13. ne bude nekih tamo blokada i šta je sve krenuo. Čekamo i taj 13. Sutra 3 godine od ubistva Jelene Marjanović. I još se ne zna, istina. Evo, da li Forenjiča sad... Šipka kaže, tajna služba, sad da li srpska, da li međunarodna neka, koči istragu Jelenog ubistva. Mi je ne znamo, kad se desio sam zločin, odmah nakon možda 15. dana su se pojavile te prve priče da je upletena neka tajna služba, neki moćni biznismen, pa moćni političar, pa sećamo se šta smo sve pričali. Nažalost, žena je mrtva, evo 3 godine, ne zna se ko je počinio taj zločin. Još smo dalje od... Još smo dalje od onoga. Kad je uhapšen Zoran Marjanović, svi smo mislili, evo, razrešeni slučaj, međutim, vidjet ćemo. Hvala vam. Hvala vam. Kako nastavite se baviti tom temom i da probamo... Ako ne otkriju zvanični organi, barem da mi i novinari... Morat ćemo mi, morat ćemo. Mislim, novinari preuzmu tu ulogu. Ako zakaže pravosuđe, tu su uvek novinari. Uvek i svaki dan otkrivaju novu verziju. I evo gledam šta koleginica drži, a to je Alo Zodijak, veliki nedeljni... Ja čekam reklame, da čitam. Veliki nedeljni dodatak, horoskop za samo u Alo svakog ponedeljka, horoskop za cijelu nedelju i sigurno najtačniji horoskop. Evo ja sad sam upravo ga spremila, izvukla sam i pripremila da sam, kao za vreme reklama da vidim šta nam kažu zvezde. Počitaj da vidimo šta ćemo dalje. Hvala vam puno. Hvala sad ćemo čitamo. Ej, Sabrina prodaje penthouse u Zagrebu. Daj u Beogradu pa i da kupimo u Zagreb nekako. Srbima se ne isplati da investiraju. Pošto je Severina potpuno pukla, ona nema šanse ako ne snimi novi kućni video. Čekajte, nisam znala da nudimo... Da li će biti zanimljiv? Pa ne znam. Drljač, 20.000 evra. I nastavci nikad nisu tako dobri kao... Čitaj. Bora Drljača ulazi u parove. Kaže, tačno je, Happy mi nudi 20.000 evra da smo u Amiljanu. Folk pevač nasio na 1. aprilsku šalu. Dobro, ali era je pristo besplatno. On ulazi, to je pitanje časti, jer njegovu slavu, mit o Eri, srušio Milojko i Era mora... Era to teško podnosi. Da, ovde je rekao, ja moram sići i on već silazi, ali će trajno sići za neki dan, je li tako? Tako je. Hvala kolega. Hvala vama. Hvala vama. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo u studiju.